se tiče emocija, mislim, za mene je Zvezda nešto posebno i ovaj povratak. U stvari ja mislim da nisam ni išao, ja sam bukvalno sve utakmice i pratio i bio sam na vezi sa igračima bivšim, tako da sam bukvalno znao i sve detalje što se tiče i slačionice i svega i ono, osjećam se bukvalno kao da sam tu, kao da nisam otišao. Tako da što se tiče emocija, stvarno sam presrećan i naravno da ću sve od sebe da budem eto još bolje nego što sam bio u drugom mandatu, ovo mi je treći. Eto, kao što znate, trenirao sam eto već 2 mjeseca sa mojim saigračima i značit će naravno, već sam uvideo šta mister želi od igrača i šta mogu da očekujem, tako da mnogo će mi to značiti. Pa jeste, eto, od kako sam prvi trening odradio sa igračima, mnogo je poruka stigla da se vratim, da potpisujem, da ne razmišljam, što ja ni u jednom trenutku nisam ni razmišljao. Samo je bilo na misteru i na upravi kluba da odluče da li sam im potreban ili nisam. Eto, čak sam možda trebao malo ranije potpisati, ali nije moglo nešto oko papirologije. Eto, svidao sam se misteru posle eto 2 nedelje treninga sa njima i čak me pitao da li bi voleo, nisam imao dilemu, samo rekao ne morate 2 puta da me pitate za tako nešto. Voleo bi kad bi moglo da se ponovi eto protiv Milana, ne moram ja da ga dam, nekada bilo ko, da Zvezda zaslužuje i da, mislim, eto, Evropa je tu 4 godine za redom, mislim, fantastično, da se, eto, to bi sada poželeo u ovoj novoj godini navijačima i sebi i klubu, da probamo da napravimo taj još jedan iskorak u Evropi, mislim da bi bilo fantastično, pogotovo protiv Milana koja je stvarno izvanredna ekipa, ali ako smo pobedili Liverpool koji je osvojio Ligu šampiona, mislim sve moguće u fudbalu, pogotovo u ovo današnje vreme.